Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare Pokreta Metla 2020. Tema današnje konferencije je ulazak Pokreta slobodnih sindikata Srbije u Pokret Metla 2020. Stoga obratit će vam se danas Novica Antić, član predsedništva Pokreta Metla 2020 i Goran Stančić iz Pokreta slobodnih sindikata Srbije. Gospodine Antiću, izvolite. Hvala. Dobar dan, poštovani predstavnici medija, dobar dan srpskoj javnosti. Evo, ja mogu sa zadovoljstvom da saopštim da je Pokret Metla već počeo da se širi. Danas nam pristupa jedna nova organizacija, to je Pokret slobodnih sindikata Srbije. Kao neko koji inače u tom svetu i sindikalac, mogu da kažem da je jedan od naših ciljeva upravo zalaganje za bolji položaj zaposlenih u Srbiji. Oni su sada u potlačenom i, da kažem, nekom vlasničkom položaju sa sindikatima se ne razgovara, sa njima se ne pregovara, sindikati se progone i šikaniraju. I uopšte jedna sindikalna scena ne liči u Srbiji, ne liči na ono kako bi to trebalo da bude i kako je to zamišljeno kada je ostao radnički pokret još pre 100 godina. Mi u Pokretu Metla ćemo se zalagati da se to promeni, pre svega da se poštuju konvencije Međunarodne organizacije rada, da se poštuju zakoni koji propisuju radnička prava i položaj radnika i sindikata u Srbiji. Ovaj zakon o radu koji je trenutno na snazi morat će u perspektivi da se promeni. Ako se setimo unazad nekoliko godina, tačnije 2014. godine kada je on donošen, kolike su bure iz javnosti oko toga, ali oni koji su za to trebali da se izbore i da se protive takvom donošenju zakona, to nisu učinili. To znači da, ajde da kažem tako, najjači sindikati u Srbiji, znamo koji su da ih sad ne imenujem, ne rade ono što bi trebali da rade sindikati, istinski se ne zalažu za bolji položaj prava radnika i to u perspektivi mora da se promeni. Evo, mi sada imamo u Pokretu Metla još jednu značajnu sindikalnu organizaciju. Nadamo se da će i drugi sindikalne organizacije da nam pristupe, da se priključe našoj borbi za bolju i čistiju Srbiju. Ja ću sada dati reč svom kolegi iz Pokreta slobodnih sindikata Srbije. Hvala vam. Sedba Simo, dobar dan. Hvala vam što ste odvojili vreme da prisustvujete današnjoj konferenciji. Ja samo moram na početku da unesem jednu malu promenicu. Mi nismo pristupili Pokretu Metla, mi ga podržavamo jer smo na putu analize zajedničkih ciljeva i interesa i razmatranja borbe o kojoj je bilo reči ranije, našli zajedničke dodirne tačke u kojima možemo da uložimo zajedničku energiju, da nađemo tu sinergiju koja je potrebna da se ostvare određene promene. To je pre svega socioekonomski status građana. Mi smo imali srednji stalež, izgubili smo ga vremenom kroz zlo doba 90-ih godina. Treba ga ponovo formirati. Srednji stalež je ono što drži državu i koji obezbeđuje promet i obrt kapitala u samom prostoru države. Razmatrat ćemo i našli smo zajednički interes u razmatranju ideje u rešavanju, razmatranju privatizacije koja se dešavala ovako surovo početkom 2000. godine od 5. oktobra. A samo ću da vas podsjetim da biste razumeli na šta se to odnosi. Setite se da smo 90. godine imali akcionarska društva. To je jedan vid kapitalizma koji se primenjuje takozvanom humanom kapitalizmu. Tu je onda sučeljavanje sa korupcijom. Ona je neminovna, ima je svuda u svetu, međutim, protiv nje se treba boriti, postoje metodi i načini. Ako budemo pitani, mislim da imamo metodu i način kako ćemo da usmerimo tu borbu u pravom smeru, da bi se ona svela na najbolju moguću meru, jer je definitivno nemoguće, apsolutno, eliminisati. I ono što je najvažnije, a to je naš osnovni cilj, a to je da se smanje porezi i uopšte davanja građana. Lično, naše mišljenje i naš stav je da je to malo previše
u ovom trenutku, s obzirom na sam ekonomski status građana i da smo, evo, pominjući, razmatrajući i analizirajući socijalno-ekonomski status građana, zaključili da ipak imamo izraženo siromaštvo u društvu, državi, a ne ovaj nekakvo blagostanje i lepotu življenja. Drago nam je da smo našli nekakvu političku opciju s kojom možemo da nađemo saradnju kao tim koji se bavi pre svega socijalnom politikom i socijalnim statusom građana i društva, tako da ćemo žestoko da se potrudimo da im pomognemo. Zahvaljujem, prijatno. Ukoliko ima pitanja, možete slobodno postaviti. Ja vam se zahvaljujem na prisustvu na našoj konferenciji za novinare. Želim vam prijatno ostatak dana. Hoćemo, ajde samo da potpišemo svečano sporazum pred vama. Ako mogu ja dve reči po tom, prema što se Slava potpiše sporazum. Naravno. Biće još mnogo pristupanja ili podrška pokretu Metla. Meni jako drago što su ovi ljudi prepoznali i družimo se već neko vreme unazad. I sva ova pitanja koja su i Novica i svi naši kolege iz pokreta iznijeli iz pokreta slobodnih sindikata su jako važno, mora se uspostaviti socijalni dijalog u Srbiji, mora se povedati računa pravima radnika i to je nešto što nas čeka u narednom periodu. Sve ono što su prioriteti naše pokreta, to je uređenje zemlje i ovo spada pod tu stavku uređenja zemlje. Slavo, hoćeš ti prvi da staviš potpis? Možete, vi nije to. Evo, ja ću s ove strane onda. Sad. I ovdje je naš sporazum i potpisa i saradnja. Nadam se da sreću, nadam mi je dugotrajna. Hvala. Ako nemate pitanja, reći ću vam. Ja sam se već zahvalila. Hvala. Hvala. Ajmo stavno, pokudno. Puki. Ako imate neko pitanje. Da, može. Čujemo se, imate ton. Poštovani predstavnici medija, poštovani građani Srbije, evo, ukazala mi se prilika da napravim jedan mali osvrt na sve ovo što se dešavalo u proteklih nedelja, vezano je za aferu Krušik. Svašta smo mogli da čujemo u medijima proteklih dana, ali nismo uspjeli da identifikujemo glavni problem i onoga ko je omogućio Branku Stefanoviću, Tešiću i ostalim trgovacima oružja da na način na koji smo svi čuli u javnosti zapravo pljačka budžet Republike Srbije, uništava fabrike namenske industrije. Onaj ko je to sve omogućio je zapravo ministar odbrane. I odgovornost isključivo leže na ministru odbrane i na direktoru Vojno-bezbednosne agencije. Građani Srbije treba da znaju da je isključiva nadležnost za fabrike namenske industrije u ministarstvu odbrane. Ministarstvo odbrane postavlja ljude koji čine tamo nadzorne odbore koji treba da kontrolišu poslovanje tih fabrika. Ministarstvo odbrane tamo postavlja članove upravnih odbora. Članovi upravnih odbora tih fabrika jesu oficiri iz vojske iz Ministarstva odbrane. I ako oni ne ukazuju na uništavanje fabrika namenske industrije, na velike minuse u milijardama i milionima evra, a mi svi ćutimo na to, onda dakle imamo jedan odraz ovog stanja koje se danas nalazi. I sve to je trebalo da prati i kontroliše Vojno-bezbednosna agencija. Njihovi operativci koji su zaduženi za praćenje stanja i suzbijanje kriminala u fabrikama namenske industrije takođe na to sve ćute. Vojno-bezbednosna agencija direktno je potčinjena ministru odbrane. Izveštaj podnosi njemu i predsedniku Republike. Dakle, mi tražimo da predsednik Republike u ovom trenutku i ministar odbrane obaveste javnost o tome šta Vojno-bezbednosna agencija zna o svemu ovome što se dešavalo u aferi Krušik i svim drugim aferama u drugim fabrikama namenske industrije. Potpuno je jasno da postoji sprega između predstavnika, najviših predstavnika vlasti, prvenstveno ljudi koji čine bezbednosni sektor u ovoj zemlji, a to je Ministarstvo odbrane i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ako pogledamo informacije koje možemo dobiti svi na internetu, i kada odemo na sajt Agencije za borbu protiv korupcije, mi možemo da vidimo da Agencija za borbu protiv korupcije još od 2015. godine vodi postupak, odnosno obradu
protiv pomoćnika ministra odbrane, odnosno vršioca dužnosti pomoćnika ministra odbrane, Nenada Miloradovića. Taj čovek je u direktnom sukobu interesa, a vodi i odlučuje, vodi, dakle, namensku industriju u okviru ministarstva odbrane i odlučuje o tome šta će vojska da prodaje i šta će vojska da kupuje. Zahtevamo od direktora Vojno-bezbednosne agencije, koji takođe tu nije slučajno postavljen, da obavesti javnost, odnosno da obavesti ministra odbrane da obavesti javnost o tome kako su u poslednje 2-3 godine poslovale fabrike namenske industrije i kolika je materijalna šteta pričinjena tim fabrikama. Isključivo na osnovu tih podataka mi ćemo moći da analiziramo primenu zakona koji uređuje poslovanje fabrika namenske industrije, odnosno da li je opravdana izmena odredbe koja kaže da 49% kapitala namenske industrije može da bude u privatnom vlasništvu. Dakle, mi imamo jedno sinhronizovano i organizovano delovanje ljudi koji čine najviše predstavnika izvršne vlasti, usmereno isključivo ka pljačkanju države Srbije.